obzirom da mi je jako drago što sam upisao debi za reprezentaciju, ali istovremeno ostaje jako gorak ukus u ustima što nismo uspeli da pobedimo. Naravno, ta utakmica je već iza nas i već se okrećemo Turskoj i u nadi da ćemo pobediti, da ćemo dati sve od sebe da pobedimo, da ostavimo što bolje utisak, da se što bolje pripremimo pred utakmicu sa Škotskom. Ja, sigurno da je to sve jako novo za mene. Mislim, ja sam prošao sve mlađe selekcije naša reprezentacija, ali naravno biti u A reprezentaciji je nešto sasvim drugačije i stvarno je velika čast i zadovoljstvo. Što se tiče mog snalaženja, ja se nalazim jako dobro u ekipi, ekipa me stvarno lepo prihvatila, imam tu dosta saigrača koje poznajem još od ranije i privatno se takođe družimo, tako da mi je sve lakše. Što se tiče stručnog štaba, takođe mogu reći sve najbolje, slažemo se stvarno super i hvala selektoru Tumbakoviću na ukazanom poverenju, ja ću se naravno potruditi da to poverenje i opravda. Sigurno da je to, eto da kažemo, najbitnija utakmica u poslednjih 3-4 godine za nas. Tako da moramo biti skoncentrisani, moramo biti jako posvećeni i naravno moramo dati sve od sebe za pobedu. Tako da ja mislim da što se tiče toga neće biti problema i nadam se da ćemo se plasirati na Evropsko prvenstvo. Pa sigurno veoma jaka ekipa sa dosta dobrih pojedinaca, naravno i kao ekipa su veoma dobri, ali mi verujemo u sebe, imamo svest o našoj vrednosti i tako da mislim da ako damo sve od sebi, ako izađemo sa pristupom kao protiv Norveške, da neće biti problema. Naravno, utakmica igra svih 90 minuta, sve je to živa stvar, ali naše pre svega da damo sve od sebe i da verujemo u sebe i nadamo se da ćemo ostvariti dobar rezultat. Pa da, iskreno, možda i ne baš najjednostavniji, najlakši način da se debituje za nacionalnu selekciju. Utakmica jako teška, odgovornost velika, zato što Srbija je zemlja fudbala, ja to stvarno mislim i baš zbog toga je odgovornost bila ogromna na nama, ali eto, prva utakmica debi, rezultat odličan, tako da prošli smo u finali baraža, tako da to je na prvom mjestu. Pa jako zahtjevna kako na fizičkom, tako na mentalnom planu, ali opet mislim da smo kontrolisali utakmicu svih 120 minuta, mislim da je ključ bio u našim rukama. Imali smo neke padove, imali smo oscilacije u igri, ali ništa mnogo značajno, tako da mislim da je rezultat na kraju trebao i mogao da bude ubedljiviji, ali zadovoljni smo i ovako. Pa kako mi izgleda, mislim da ne razmišljamo još toliko o tome, mislim da smo mislima na sledećoj utakmici koja se igra već za dva dana, o Škotima tek ćemo pričati o njima, mislim da je još rano da se fokusiramo na njih. Pa protiv Mađarske mislim da se baš videlo da smo emotivno ispražnjeni, fizički bili smo umorni ako smo promenili nekoliko igrača na nekim pozicijama, ali bez obzira, mislim, utakmica iza nas, ne vredi da se vraćamo previše na nju, mislim da fokus treba da nam bude uvek prvo sledeća, to je Turska u gostima, tako da naša pažnja je usredsređena na Turkiju. Pa perfektno, ja stvarno prvi put sam ovde posle nekoliko godina. Mnogo ovih momaka znam od ranije, igrali smo i ranije u mlađim selekcijama. Prosto na početku je bilo divno prisjetiti se svega ovoga, ove atmosfere, ovog okruženja. Malo stvari se promenilo, sve isto kao prije, tako da možda još i bolje.